Hvala. Poštovani predsedavajući, povređen je član 108. gde vi treba da vodite računa o sednici. Ja vas molim, vi samo što niste gospodinu Martinoviću dozvolili gusle da unese, jer on gusla i gusla beskrajno već 2 dana i zaista bi mogao i bavi se epskim pesništvom. I mi slušamo sve što je bilo pre... Ja vas molim da ako reklamirate povredu Poslovnika, to radite na taj način da ne vređate narodne poslanike. Guslati na nekoj manifestaciji nije uvredljivo, ali nazivati nečiju diskusiju guslanjem je prilično uvredljivo. Zatražite ponovo reč. Izvolite. Hvala. Ja vas molim da vi pazite o tome šta on priča ovde već danima i da ga na vreme prekinete. Ukoliko vi budete radili svoj posao, nama neće pasti na pamet da mi umesto vas radimo taj posao. Znači, on ne može ovde da nam priča poslednjih 10-15 godina dešavanja u Beogradu i ne može da vodi predizbornu kampanju za beogradske izbore ovde. I ne može da se ponaša tako kao šef svog poslaničkog kluba, obraća se svojim poslanicima i kaže im da je potpuno normalno što su oni podneli amandmane. Pa valjda oni to znaju. Zar treba on to da im kaže direktno ovde u Skupštini? Gospodo, jeste normalno, ali mogli ste baš da ih podnesete i na budžet, pa da pričamo 3 dana o budžetu, a ne da ciljano se trudite da ne dođemo do budžeta. Znači, to je nešto što je nedopustivo.